Ja sam ovaj... Ne znam da smijem pričam o tome. Pričati što hoćeš. O, da, imam pravo. Pa šta hoćeš, pričati. Ajmo na bilitos. E, ovo me mnogo ovaj... Ja ih bih da priče ti. Mnogo me juče uzdrmala činjenica da bila sam pod tušem i ovaj, Mima me pitala da li može da ulazi u WC dok se ja tuširam zato što ima nešto dobro i ja sam rekla ne, žena si, same smo, šta sad? U tom momentu kad je ona ulazila, za nje išao neko, ja sam videla samo glavu i vrisnula sam jer ja sam s razlogom tražila da se tuširam tamo i hvala produkciji koja mi je to omogućila. Ona je ušla i rekla mi je, šta si mislila da je Marko Miljković? Ja kažem, šta bre Marko Miljković? Ja. Pa kaže, on dolazi u hotel tu. Ili Mića. Rekla sam Mića ili Marko. Mića nije, zato što si bila tu kad je Mića rekao, imate pola sata da se spremite. A to me pitaš? Pitam te, da, šta si mislila s tim, pošto si pre neki dan rekla da je Marko treba da svoje osjećanje konačno pusti i da li misliš da on... ulazi, da treba da ulazi sad, pogotovo kad je Jelena tamo i to sve. Eto, zanima me. A, zbog toga me pitaš? Pa da. Okej. Pa da, ja sam, pošto si mi rekla da mogu slobodno dođem dok se tuširaš, žene smo, ja sam ušla, ja sam kasnije ušla, ti si vrisnula i meni to bilo smešno. Ja sam rekla šta si mi, jer pošto znaš znala si da ja trebam da uđem i možda si se prepala. Ja sam mislila da ti znaš da Marko ulazi tamo i da Mića ulazi tamo. Ja sam rekla... Ja znam da imamo da. Samo Mića i ja mislila dozvolu da koristimo. Ja sam ti rekla... Kad ja hoću da evo pušim, ako hoćeš ovde, imam dozvolu, radim šta god hoću. Kapiraš? Ja sam ušao... Po tim uslovima, ljudima, šta nije jasno? Ja nisam rekla. Ja mogu da uđem gde god hoću, da radim šta god hoću. Ja nisam rekla. Ja nisam znala da... Ja ne znam šta vam više nije jasno. Neću da mi uđeš u WC dok se tuširam, eto. Ja sam lepo kucao, ja se izvinjam, ja sam kucao na to kupatilo. Ne, bre, ne, ne razume. Ušao sam da pišam tamo, šta je problem? Ja neću da mi on uđe da mi vidi golu, prosto neću. Jer Mića ima kodeks ponašanja. Za njega znam da neću da mi uđe. Ja, što se to tiče, Anabela... Može ovo šta hoće, ljudi, da radi, više šta hoće. Ne, što se toga tiče, majke mi, totalno sam nesvesno rekla da nisi mislila da je Marko ili Mića, jer sam ja videla Marka da ulazi i Mića ulazi. Pitao je da ulazi tamo zbog Jelene, ne pravi se budala više, Mima, ne zbog Jelena. Ne, evo kaže Nina da ne ulazi. Ja znam zbog čega on ulazi. Nina je rekla da ne ulazi, da je ulazi kad je ona. To je pitanje bila. Nisam potegla, ja sam iskrena, Marko, ja bih rekla majkim, ja kad sam spavala... Jelena nije bila u hotelu. Šta je? Ne, Jelena! E, to je pojenta zato što ma, prepustite me, bre, da kažem se normalni! Se mimi na igra, ne na budalaštine. Možda je ona namerno to rekla, razumeš? Namerno je rekla. Ma nisam rekla da sam se zajebavala, da je bez veze. Namerno zbog Jelene. Majke mi moje, znači ništa nisam smišljala ili zlo namerno, znači svega mi na sve. Ja sam kad sam ležala, Marko je bio... Samo pakuj. Ne, majke mi nisam, evo života mi. Ali meni... Kad sam... Bre, mogu da odgovorim na pitanje? Pitam je samo šta je htela da postigne, jer ja nisam... Ja neću da Milan ulazi u WC. Što se ložite vas, Jelena? Bacila sam Anabelino pitanje. Što se ložite vas, dok ušla se Kenja? Šta je problem? Pustite gas, vadite me odavde više. Ajde, Mimi, već pitanje, ajde. Odgovorite. Neću da idem, eto, neću. Evo, zinatila sam se, idem u super finale, eto. Mahaću ti. Idem i na to posle kad izađem iz realitija. Što se tiče... Da, shvatila sam, sad sam skontala Anabelino pitanje. Pošto si rekla da si ga videla, da dolazi. Da, ja sam mislila da je ona mislila u trenutku da sam nešto smišljeno radila, nisam majke mi kad sam ležala u hotelu, videla sam da je Marko prošao da je išao u WC, Jelena uopšte nije bila tu. Tako da sam rekla, nisi se valjda uplašila, si mislila da je Mića ili da je Marko. Majke mi ništa, zlonamerno ništa, znači životem, ja sam, jer ona je... Ja ti verujem, samo želim da mi objasniš. Da, ja znam da mi veruješ, skontala si da sam se smela. Istoj prostoriji. Evo nas na metar, šta ćeš sad?
Šta ćeš sad? Tamo što ja. Šta ćeš sad? Pa ne, šta ćeš sad? Pa šta ćeš ti sad? Pa ne, ne razumem. Tu smo, razumeš? Šta je sad problem? Ma ništa ja nisam rekla, Marko, šta ti je? Jebote, šta izmišljate više? Pa ništa ja nisam rekla, ja sam samo rekla... Pakujete sranje, ajde, dosta više, bre, brate. Dosta više sa sranjima, bre, dosta više. Ma jesi normalan, ovo je totalno bezazleno ispalo. Pa bezazleno. Majke mi, ja kad imam, ja ti direktno kažem, ti bar to znaš. Stvarno sam mislila, ona je vrisnula. Šta pakujem, žena mi je rekla to, jesi normalan. Ako ste pratili, a niste pratili, Marko kad je ušao ide u hotel, jer ima takav može i kraj. Pa to sam ja, ništa, majke. Ako ne znate, onda čutite. Ljudi, ja znam, ja sam hoću da se vratim. Dobro, Lina, bratu, gasi se. I da se razumemo, rekao sam za svoje uslove. To nisam tražio ja. Ama ništa, ja nisam rekao. To nisam tražio ja. Marko, uslovi koje sam dobio u Zadru. Samo čas. Uslovi koje sam dobio u Zadruzi su meni ponuđeni. Meni ništa nije problem. Da li vi kapirate to? Nisam ja tražio da ja mogu da pušim gde god hoću. Pa ja ništa nisam rekao. Da mogu da ulazim gde god hoću. Ja to nisam tražio. Meni je to ponuđeno. I tačka. Pa nije on počeo to da priča. Kad potežete takve... Kad potežete takve... Nisam ja... Kad potežete takve jadne stvari, onda... Nisam ja rekao. Razumite mene. Ja nisam. Ja sam rekao. Miću, Miću, pitaš za Marka. Ja sam tražio samo cigarete i to je to. Tačka, eto. Marko, Mirka će laže. Nigde ne pišu, ne moraš šta hoće. I te tako podeže sa ćama, a dokada je lagao je da je sinoć kažnjen, iako pričao da nema kazni. Kazne si tri puta, to si lagao. Dva, idemo da normalno stvar. Pusti, pa ti pričaš to. Nemoj da pričaš. Ti to pričaš. Ti to pričaš. Ma treba. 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 Ma treba.
kaznu. Zašto da tužiš? Prihvatam kaznu, iako su... Zašto da tužiš? Alo, Mićo, prihvatam kaznu. Da radi akademiju piše šta? Slušaj me. Smurno, Stefane. Šta mi ljudi? Mićo, ja sam ovde ustao zato što sam griv. Ova kamera nije jeftina uopšte, razumeš ti to? Da, nebitno koliko, nije jeftina. I ko ima kakav uvora? To sam ja prihvatio. Ja neću da udarim kontra tužbu produkciji zato što sam ja pogrešio. Razumeš? Kakav kontakt imaju, slušaj me, zato što... Ti si tu, ne možeš da ti kameru što piše. Ja neću ti pričati šta piše u mom ugovoru, razumeš? Ja neću ti pričam, ali ja sam prihvatio tu kaznu, ja ću da platim tu kameru koju sam polomio. Razumeš ti to? Marko! Razumeš? Razumeš? Platio sam tako... Marko, ne mene da nalazi! Platio sam... Luna! Ti se ne reša, Luna! Ti se ne reša, Luna! Ovdje pričam, gdje su da lažim! Pričat ću, nema problema, ja ću da pričam. Zajebat, Marko. Platio sam kameru sa svoja dva honorara i doviđenja. Kakav kontakt tužba si napravio, si stranje, kažem si kraj priče, sedi. A ti o mom ugovoru, dakle, opet kažem, uslove koje sam dobio ovde nisam tražio ja. Ti si ovako, kad je rekam ima za to, ti si ovako izašao. A ti u zadruzi četiri traži ugovore kakve ti hoćeš i radiš da god hoćeš. Ja nisam milioner, kao ti, ja sam normalno čovjek. A ti imaš uslove u hotelu, pa isto ti je i ovdje. Ne, ovdje se kad 5 sati... A dobro, imaš prava, Mićo, ali imam prava. Treba da te puste ovdje, mlađi od tebe, da ideš pre njih zbog prava. I da kažem, evo, ja mogu da pušim što hoćeš. Evo, Zbog zdravlja svima može... Ne, nisam ja iz rata pričao. Čekaj, izvini. Sam ja to pričao. Čekaj. Sam ja to pričao. Mićo, ti svima možeš da jebeš mater, a ti da se poštuješ zbog tog zdravlja, da ideš tamo i slične stvari. Ajde, na primjer to. Zašto? A na primjer ti kaš... Da li ja pričam to ko ti? Pa znači zdravlje, zdravlje. Da li ja pričam to ko ti? Šta? Da li ja govorim, ja mogu šta hoću? Pa mogu. Ti sušu ovde. A to nisam tražio ja. I tačka. To pričaš ti, čoveče. Tačka više na tu temu. To pričaš ti, ne ja. Tačka više na temu, Markovi uslovi, neću još čujem. Nima pitanje, Marko, Mirko i sve, evo ja kažem, tvrdi, laže što kaže, sve laže. To nigdje ne piše, laže, to nije laže. Marko, veruj mi, da meni nisam ništa rekao. Marko! Nisam ništa rekao. Kraj. Pa kazne ga. Majke mi ni na kraj pameti mi nije palo, niti ja imam nešto protiv toga, niti mi smeta, stvarno. Važi. Života mi, nisam uopšte u tom...
stvarno, ja sam tek posle skontala na šta je Bela. Dobro, ajde, postavi pitanje. Ovaj, ja sam mislila... Ona je mislila da ide šta zbog Jelene. Ja sam mislila da na Bela zna da... Da se to... Da hoćeš da mene nešto time... Zato što ja nisam znala da on ima pravo. Ali ja koliko sam znala, da nema pravo se kupa. Ja sam mislila da vi znate ko sme u hotel, da sme Marko, Luna, ti... Ma nisi pitala ne, ja koga. Sam Mića ja i znam to je da to. Se, da se ne kupaju tamo. Ti si vrisnula i baš su plašila. Ja sam rekla, zato što... nije valjda da liči na Marka ili Miću i nasmijala ne sam se. Ne ti, Jelena, koja se nije videla, videla sam samo crnu kosu. Miće, prije toga si... tebi meni rekao, bio si tu, ne, imate pola sata da ja dođem posle vas. Ja sam, više, kupa, ja radi se o tome da sam ja ušla, da je ona vrisnula, ja sam počela se smijem, nije valjda da ličim na Miću ili na Marka. I posle toga me pitala što na Marka, ja sam rekla, bilo on dolazi, ja sam rekla, videla sam ga jednom da je išao u WC i to je cela priča. Alo, pitanje je bilo zbog Jelene, a ne zbog ljudi, ste nekako da ne pita. Dobro, ali kažeš, misli da nije toga i završna priča, šta je problem? Problema nema. Ne, mislim da je zbog bravo, Jelene. Tara, bravo, ne, mislim najiskrenije rekla bih, ne mislim da je zbog Jelene došao dečko, došao je dečko, tišao je. Ja mislim da da je bio, da je bila, ne znam ja da je žurka. Dečko je išao u WC, verovatno mu je blizu bilo, tu ide u WC, majke mi moje na kraj pameti mi nije bilo. Da on zbog Jelene tu dolazi. Nijednom je bio i to je sve od kad smo ja i Jelena. Sad je moj mišljaj da je Marko vrlo vešto prebacio priču na ugovor Nene Jelenu. To je poenta cijele priče. E, to je poenta priče. Jesno, prebacio vrlo, vrlo lukavo na jednu priču na ugovor Nene Jelenu. On je došao s cigarom na pol. Cijela, nisam ja upalio to, nisam ja upalio. Nisi ti raso na vrbi je bio. Realno. Ajmo što dalje. Ušto je rekao, ja ulazim, ne on ulazi, govori i on prebacio na to, ne mi. Nemoj mene da pitaš ište, ja sam ajde, večera sjem i dobro, stvarno nisam raspoložen. Vidim da me gledaš, Mima. Pitaj ga, pitaj. Gde znam gde gledam? Šalim. Pitaću... Ugasio se. Ne.